Šta ti radi dečko? Koji dečko? Ona je se žurka. Već sam ti rekla da mi to nije dečko, to mi je drug. Iz detinjstva. Što da nisi ti možda ljubomoran? A? Jel bi volala da sam ljubomoran? Možda bih i volala. Jesi se vozila nekad gliserom? Veži se. Nazvati život, al znam sigurno da nije ni smrt, kome dve zatvorene.